Sinoćnu žurku zadruzi obeležio je ljubomorni ispad Kristine Spalević, koja je poludela kada je vidjela da je njen izabranik Kristijan Golubović prisan sa Minom Vrbaški. Pevačica je nasrnula na svog partnera, a obezbeđenje je nastojalo da spreči da dođe do ozbiljnog okršaja. Ipak, Kristijan je bio taj koji je ščepao Kristinu, stegao je u kragnu govoreći joj, a ide na spavanje, a zatim je oborio na pod. Ovaj užasan potez Kristijana Golubovića osudili su mnogi, a među njima je i pobednica zadruge 1 Kristina Kija Kockar. Uhvatio devojku u kragnu da ide na spavanje, treba tebe uspavati, Đukelo 1. Ovo je sem za diskvalifikaciju, za zatvor bre. Obezbeđenje gleda i ništa. Šta se dopušta ovom debilu? Napisala je Kockareva koja je zahtevala od produkcije da reaguje.